se izbegavam da pregledam klipove, Milica progovorila o ružnim momentima sa Borom, a onda je Matora dala svoj sud, to nije ljubav. U toku je emisije Narod pita nakon odgledanog priloga Milica Kemez je prokomentarisala. Sad kad vidim koliko sam plakala, izbegavam i da pregledam te klipove, a svi mi šalju. U tim momentima je, meni stvarno teško bilo, znala sam do 8 ujutru da budem u dvorištu. To je i za mene, i čini me jačom. Kažu da suze čiste dušu, možda sam je očistila, rekla je Milica. Mi nikad teške reči nismo imali, voleo je da me čačka. Sad smo okej. Čuli smo se, nisam ni znala da je na moru. Čujemo se sa vremena na vreme, treba da mi pomogne, ja njemu. Radili smo MC-u, Bora i Čorba su mi mnogo pomogli tamo. Treba da se vidimo i popričamo, zaista su mi pomogli. Moji prijatelji su postali i njegovi. Nisam ga puno pitala, tamo sam imala jedno mišljenje, pa ga promenila. Niko ne zna bolje od njih dvoje, ali oni najbolje znaju. Ja razumem Milicu, taj odnos da ne možeš da se rešiš. To nije ni navika, ni ljubav, to je jače i odvezivanje, ne znam, ne mogu to da objasnim. Treba da budeš srećan. Prisustvovala sam razgovorima i verovala sam da će to uspeti, kako je išao kraj i sve gore i gore. Imala sam svakakvih scena, svašta sam radila. Mislim da to nije ljubav, ima još odnosa. Mislim da čak ni u mom odnosu kad je prestalo nije bila ljubav, imala sam emocije, neka boleština. Ja sam sa Milicom ušla u žestoku raspravu zbog toga, ali ko sam ja da kažem nemoj da budeš sa Borom, prokomentarisala je Matora. Usledilo je telefonsko uključenje, javila se Dragica iz Novog Sada. Večerašnje trogošće su najemotivnije koje su bile u zadruzi. Pozvala sam da sam podršku Milici da se bori za Boru, Matora je motivac do srži. Moj favorit je bila Mikši. Ona je toliko jaka, da nju ni jedan muškarac ne može da isprati. Marija treba da shvati kolika je tvoja ljubav prema njoj, rekla je gledateljka. Ja znam da budem normalna, ljudi su mnogo ograničeni. Neko te ne voli, a onda pogleda tvoj klip, a onda uđe u komentare, čita i piše komentare i nastavlja se sa ljudima koji mene podržavaju. Hvala na lepim rečima. Najviše na svetu volim mamu, Željka, tatu, Tijanu i Anu, nadovezala se Miljana. Zola je zalutao u tvoj život, ti si neko ko je mnogo jak, dodala je gledateljka. Takvi su ljudi koji mene podržavaju, inteligentni i ne pljuju druge ljude, prokomentarisala je Miljana. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.